Ja sam, ovde su komplikovane formule koje vidite sada na ekranu. Mi krećemo u razgovore sa Gazpromom oko kupovine gasa, mi smo 100% zavisni od ruskog gasa i tako će biti još najmanje 2 godine. Najmanje, verovatno i duže. Dobro je sve što se pojavljuje oko diverzifikacije, uvek smo spremni na diverzifikaciju, ali je realno. Pošto ja ne volim da se igram, da vam kažem nerealnih stvari, ja ne mogu da pričam o bajkama koje dolaze i tako dalje, što uvek lepo. I lepo zvuči, ali na kraju krajeva mi moramo da obezbedimo gaz za naše preduzeća i moramo da obezbedimo gaz za naše domaćinstvo. Dakle, ovde možete da vidite odnos cena, dakle, odnos u formulama. Ukoliko dobijete 100% naftnu formulu, što nije realno i nema je niko, poredili smo sa tim, a imali smo do juče, 100% naftnu formulu, ali nedovoljne količine gasa, jer smo trošili mnogo više, Srbija je mnogo napredovala u prethodnim godinama, pa smo ostatak morali da kupujemo na TTF-u, na tržištu, dakle, gde su cene bile neverovatno visoke. Ali smo ovaj osnovni deo koji smo primali, imali smo po najpovoljnijim cenama sa 100% naftnom formulom. Dakle, danas da imamo 100% naftnu formulu, želim da vi razumete o čemu govorim, ukoliko bismo dobili, a nije realno, ponavljam, to je negde oko 320-325 dolara po 1000 kubnih metara gasa. Tu sad imate, pogledajte na kraju, ukoliko imate formulu 20% TTF, 20% berza, 80% naftna formula, dakle, to bi bilo 417 dolara, 30% bi bilo 482 dolara, to su sve izuzetno pristojne cene za nas. Dakle, koje su više, ali imajući u vidu da smo plaćali ovaj deo i po 2000 dolara, ovaj deo nedostajući od ovih 270 dolara tokom zimskih meseci, onda vam je to zato što nije bilo dovoljno fleksibilnosti, zato što smo trošili mnogo više naše fabrike, naši ljudi troše mnogo više, bogatije se živi i to mi retko želimo da priznamo, pošto nam je, nažalost, kuknjava omiljeni sport i pošto nije bilo dana bez grejanja i bez svega, potrošili smo mnogo novca, više od onoga što smo planirali. Ali da vidite samo razliku, između 100% kupovine gasa na berzi igra je velikih brojeva i 100% naftne formule, razlika u ceni je 1,1 milijarda evra na godišnjem nivou. Samo da vidite razliku u ceni. Da vidite zašto su ti pregovori toliko važni za Srbiju. 1,1 milijarda evra. Neverovatna razlika u ceni. Zato u najboljoj veri, dobroj veri, bona fide, idemo u te razgovore i želimo da napravimo dobar ugovor za Srbiju i pre kraja maja ćemo morati da imamo taj ugovor što se tiče gasa.